Dobro jutro, poštovani gledalci, još jednom svima vama koji ste se možda u ovom trenutku priključili. Ja ću ponoviti da su se meni pridružili gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke, gospodin Andrej Bajec, koji je po profesiji hirurg, inače kandidat Narodne stranke za odbornika u Beogradu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste ovoga jutra? Odlično, hvala. Kako ste vi? Hvala na pitanju. Dobro. Mene evo zanima na samom početku kako ste proveli vikend, jedno malo opuštenije pitanje, pa onda ćemo da počnemo sa nekim važnim temama. Meni nije baš bio toliko opušten vikend, ja sam u petak na jedan dan putovao u Kinu i onda se iz Kine vratio u subotu ujutro i posle toga otišao pravo za Niš. Kojim povodom? Pa u Kini sam bio na razgovorima u pripremi jednog velikog skupa koji imamo u sledeći ponedeljak u Beogradu, a tiče se novog puta svile. To jest najvećeg infrastrukturnog projekta u istoriji čovečanstva koji je Kina pokrenula, a koji za svoj cilj ima spajanje Kine sa Evropom, putevima, železnicima, koridorima. I veliko je pitanje gde će taj put proći. Postoji dobra šansa da on prođe kroz Srbiju. Dakle, da nakon što je Kina kupila luku Pirej u Atini, da dalji put ka centru Evrope prođe preko teritorije naše zemlje. Ne mora nužno proći preko Srbije. Postoje alternativne rute, na primjer, kroz Bugarsku. I mislim da je to jedna izuzetno interesantna diskusija zbog toga što izgradnja novog puta svile kroz Srbiju može da ima transformišući efekat za srpsku privredu. I u ponedeljak ćemo imati u Beogradu veliki skup na kome će, pored gostiju iz Kine, učestvovati i dva izuzetna međunarodna stručnjaka. Jedan je Ian Bremer, koji je danas verovatno i najpoznatije TV lice u Sjedinjenim američkim državama kada je reč o međunarodnim odnosima, moj veliki prijatelj, a isto tako i bivši premijer Australije, Kevin Rudd, koji je inače jedini zapadni bivši državnik koji tečno govori kineski. I razgovarat ćemo o novom putu svile, o tome da li on može da prođe kroz Srbiju, kakve sve posljedice to može imati i šta je neophodno uraditi da bi bili deo tog velikog globalnog projekta. Dakle, iz Kine sam sleteo u subotu i onda seo u auto i pravo čuniš. Pa sam onda došao danas ovde. Danas idemo u Mladenovac, zapravo u Kovačevcu pored Mladenovca, zajedno sa našim kandidatom za gradonačelnika Draganom Đilasom i drugim kolegama iz koalicije. Razgovarat ćemo sa građanima Mladenovca. Jedan deo našeg rukovodstva je danas u Grockoj, ja idem u Mladenovac, tako da dešava se, stvari se dešavaju, svaki dan je nešto drugo, nešto zanimljivo. Jeste li u Mladenovcu nisu hteli da vam daju prostorije koje... Tačno je, nisu hteli da nam daju prostorije u kojima je to trebalo da se desi. Sada će to biti u Domu kulture. Čini mi se danas u 6 sati i želim da iskoristim ovu priliku da i pozovem sve građane koji žive u Mladenovcu ili u okolini Mladenovca da nam se pridruže. Sa nama će biti i naš proslavljeni košarkaški selektor Duda Ivković. Govorit ćemo o našem planu za Beograd i o tome šta se trenutno dešava u vezi ovih beogradskih izbora, a dosta toga zanimljivog se trenutno dešava. Šta je najzanimljivije što se dešava i koja je konkretna strategija Narodne stranke? Mi smo u strateškom smislu se opredelili za ukrupnjavanje opozicije. I smatramo da je jedino zajednički nastup i udruženje snaga opozicije je način da se odnese pobjeda u Beogradu. I zbog toga smo napravili stratešku saradnju sa pokretom Slobodnih građana, Saše Jankovića, a nakon toga podržali odluku pokreta Slobodnih građana da kandidujemo Dragana Đilasa za gradonačelnika. Taj opozicijni front se proširio. On je sada živi i Lejcu Srbije i mnogi druge pokrete, sindikate, udruženja. Žao mi je što nisu u tom zajedničkom frontu pristupile i sve druge opozicione stranke i pokreti. To sad stvara opasnost, da budem potpuno iskren. Vi ste ovde pričali malo pre sa Đorđem Vukadinovićem, on tome može više da kaže nego ja, ali sada jedan značajan broj opozicionih aktera je u opasnosti da ne pređe cenzus.
Mi srećom nismo. Mi smo sasvim sigurno najjača opoziciona grupacija na ovim izborima, ali neki drugi nisu. Nisu sigurni da će preći cenzus. A svako ko ne pređe cenzus je zapravo svoje glasove poklonio Srpskoj naprednoj stranci. Srpska napredna stranka će, nažalost, zbog svega što se dešava i zbog dosta brutalne zloupotrebe svih mogućih resursa, od državnih do nekih drugih, Srpska napredna stranka će verovatno imati najviše glasova u Beogradu. A sistem, takozvani Dontov sistem, po kome se glasovi pretvaraju u odbornička mesta, predviđa da oni koji ostanu ispod cenzusa, da se njihovi glasovi prelivaju, i to uglavnom onima koji su prvi, a prvi će biti SNS. Dakle, glas za bilo koju opozicionu strukturu koja nije sigurna da će preći cenzus je potencijalno glas za SNS. I žao mi je što nismo svi zajedno. Mi smo pozivali, Narodna stranka je bila prva koja je počela da poziva na zajedništvo, bili smo i poslednji koji smo se zalagali za zajedništvo u trenucima kada su mnogi drugi već i digli ruke. Žao mi je što nije došlo do zajedničke liste, ali sad šta je tu je? Mislim da treba biti racionalan, glasati za one koji pod jedan imaju najviše šanse da uspeju, a to je definitivno ova grupacija koja je kandidovala Dragana Đilasa. I objektivno, Dragan Đilas je od svih onih koji se danas kandiduju na izborima najbolji kandidat za gradonačelnika. Dakle, ukoliko ne želite da riskirate da vaš glas ode sa Srpskoj naprednoj stranci, moja topla preporuka je da se glase za Dragana Đilasa i za našu koaliciju. Da, gospodine Bajca, da čujemo i vas, obzirom na to da je ovo vaš prvi politički angažman. Jeste, ja sam bio član Demokratske stranke, ali više kao simpatizer nego što sam bio aktivan. A generalno svi misle da pristupanjem nekoj političkoj partiji ili pokretu da se tu krije neki lični interes, a u stvari ja sam se stvarno priključio Narodnoj stranci isključivo iz entuzijazma. Nemam, da kažem opet, političkog nekog iskustva, ali razlog zašto sam pristupio Narodnoj stranci je glavni gospodin Jeremić, koji me motivisao svojom energijom, znanjem i mladim ljudima koji su okruženi oko njega, gde sam se ja stvarno vrlo lako pronašao tu. Ali pored svega ovoga, glavni razlog zašto sam svoje što aktivirao u politici jeste odlazak mladih iz Srbije. Ranije, to jest razgovaramo svakodnevno i umjesto da pričamo kako da unapredimo medicinsko naše znanje, mi pričamo kako ćemo koji jezik što pre naučiti, dalje to norveški, nemački, francuski, i što pre pobeći iz ove zemlje i pronaći svoju budućnost tamo. Taj trend nekako mora da prestane. Naš zadatak mora da bude da mi to zaustavimo. Jer u suprotnom, naša zemlja će da postane zemlja starijih ljudi bez perspektive. Samo jedan podatak koji bih volio da dam, to je da školstvo jednog lekara iznosi, znači od osnovne škole pa sve do završetka studija, oko 300.000 eura. Tako da mi praktično poklanjamo naše vrhunske studente i stručnjake zapadnim zemljama za džabe. Ako mogu da dodam, pošto Andrej ne voli mnogo da govori o sebi, on je, uskoro će biti jedan od naših najmlađih hirurga i lekari na kliničkom centru u Beogradu. On je jedan od onih koji su po prvi put odlučili da se aktivno uključe u politički život, i Narodna stranka je najmlađa stranka u Srbiji. Mi smo tek formirani i grupa ljudi koja je danas u frontu, ako hoćete, Narodne stranke, predstavlja jednu kombinaciju političkog iskustva i energije koju donosi mladost, energije i entuzijazma koju donosi mladost i prvo uključenje u politiku. Htio bih da skrenem pažnju na to da su naši ključni ljudi pri vrhu liste ove naše zajedničke koalicije, i oni će sedeti u skupštinskim klupama, i tu ima izuzetno iskusnih ljudi kao što su Sanda Rašković Ivić ili advokat Burivoje Borović, čuveni beogradski advokat. Prvi na listi je naš prvi od kandidata Narodne stranke u okviru te naše zajedničke liste je naš potpredsjednik Nikola Jovanović, jedan mlad čovjek. Ali na listi su i lekari kao što je Andrej. Imamo mlade ljude koji su sa Fakulteta političkih nauka. Imamo stručnjake koji su saobraćeni inženjeri. Imamo i profesore univerziteta. Ja mislim da je grupa ljudi koju smo predstavili građanima jedna kvalitetno drugačija grupa ljudi
od onih koji, na primjer, danas predstavljaju vlast. Vlast ima puno zvučnih imena na svojoj listi, Srpska napredna stranka ima puno zvučnih imena na svojoj listi, ali oni su rekli otvoreno, neki od njih, da nemaju namere da sede u gradskoj skupštini. Zapravo, njihova cijela lista je kombinacija onih koji su ovaj grad upropastili, poput Siniša Malog i Gorana Vesića, i dosta onih, kao što su, ne znam, Branko Kockica i ostali, koji su tu zapravo da bi zamaskirali izuzetno nepopularne SNS kadrove. Ali ono što je sasvim sigurno, ukoliko ne do Bog dođe do pobede Srpske napredne stranke, neće Aja Jung biti gradonačelnik Beograda. Gradonačelnik Beograda će biti Siniša Mali ili Goran Vesić. Jedan od te dvojice. Za razliku od Srpske napredne stranke, mi smo u prvi plan stavili ljude koji su zaista spremni da se posvete radu u Beogradskoj skupštini u interesu naših sugrađana. I ja sam uveren da će građani prepoznati razliku. Da, gospodine Jeremiću, dok su se oni trudili da marketinški nekako pokriju tu čitavu priču, vi ste se sa druge strane trudili da u prvi plan izađu ljudi poput gospodina Bajeca, ljudi koji su zaista obrazovani i ostvareni. Nama je velika privilegija što su ljudi poput doktora Bajeca pristali da se nama nose ovaj front i da pokažu da u Srbiji i dalje ima talentovanih, kvalitetnih ljudi koji žele da se bore za to da ostanu u ovoj zemlji, a ne da se bore da odu. A mislim da je Andrejeva struka, odnosno medicina, zdravstvo, jedna danas od verovatno najugroženijih grana u Srbiji, kada je reč o tom odlivu kvalitetnih kadrova. Jeste. Da, pričat ćemo nešto kasnije i o situaciji u zdravstvu, ali pre toga, gospodine Jeremić, evo nekako svi govore o tom metrou. Međutim, neki su govorili ranije, pa im više ne možemo verovati kada pomenu metro. Često se mnogi smeju, izbijaju neke šale, naravno mislim na vladajuću koaliciju, tačnije na gospodina Aleksandra Vučića, koji i sada u ovoj predizbornoj kampanji nekako se oslanja na taj metro, oslanja se i 2012. godine, vidimo da metroa nema. Kakav je vaš stav po pitanju metroa? Pa znate kako, ja sam bio ministar spoljnih poslova u vladi koja je postigla sporazum sa Francuskom. I ja sam bio neko koji je taj sporazum potpisao. A to je bio sporazum o izgradnji metroa u Beogradu. Dakle, ja sam svoj potpis stavio na taj projekat. Taj projekat postoji. Napravljena je studija o izvodljivosti. Vrlo detaljna. I ne samo to, već je i ispregovarana sa naše strane finansijska konstrukcija sa francuskom stranom. Dakle, postoje i sredstva koje bi bila iskorištena da bi se taj metro napravio. Dakle, taj projekat postoji. Kada su naprednjaci preuzeli grad 2014. godine, oni su taj projekat imali. Dakle, imali su i projekat i finansiranje. A nisu radili apsolutno ništa. Evo, 4 godine taj projekat je stajao u fioci. Ja mislim da njima ne može da se veruje da će izgraditi metro, jer da su hteli da izgrade metro, oni bi počeli to da radi. Zašto nisu? Pa ne bi. Najvažniji razlog zbog koga nisu je zato što je potpisan sporazum sa izuzetno ozbiljnim stranim partnerima. Dakle, vrhunske francuske firme bi to trebalo da izvode, a finansiranje dolazi od najvažnijih evropskih banaka. Kad imate takve vrhunske partnere, onda sa njima ne možete da napravite dogovor da pare neke odu sa strane i da neke bratske i kumovske firme izvode taj projekat. Kada nije moguće skloniti novac sa strane u bilo kom projektu, ova vlast automatski postane za to nezainteresovana. A pošto je metro nešto što je metropoli kao što je Beograd svakako potreban, oni su počeli, kao što ste rekli, pre nekoliko nedelja da i oni pričaju o njemu. Ali način na koji su ga oni zamislili je potpuno neodrživ. Mogu da kažem da je to apsolutna šarena laža, jer predviđena ruta o kojoj priča predsednik, koji se inače sada bavi i gradom, se bavi praktično svim u ovoj državi, pa i gradom. Predviđeno je da taj metro ide od Makiša, gde ne žive ljudi. Odnosno, vrlo malo ljudi živi u Makišu. Preko Beograda na vodi, gde, kao što znate i dalje, nema ljudi,
do Ade Huje, gde takođe nema ljudi. Dakle, linije metroa na teritoriji gde ljudi ne žive, pa ko će se voziti metroom? Dakle, za tako nešto nije moguće napraviti ni studiju izvodljivosti. A kamo li pridobiti adekvatna finansijska, potrebna finansijska sredstva za tako nešto? Za razliku od njih, mi ćemo primeniti projekat koji je već napravljen i za koje je finansiranje već obezbeđeno. Ja sam lično spreman da se u tom smislu angažujem, da ta stvar krene. Potrebno je dosta međunarodne komunikacije i međunarodnih veza i znanja da bi se tako nešto pokrenulo, jer je stajalo više od 4 godine. Ja ne plediram, kao što naš predsjednik pledira, da se razume u sve. Ja neću se mešati u to kako treba da se buši i na koji način to treba da se sprovodi. Ja to ne znam, to će raditi inženjeri. Ali ono što ću raditi ja, kao što sam uradio i pre 6 godina kada je to potpisano i kada sam ja to potpisao, ja ću se potruditi da najkvalitetniji francuski, evropski ili bilo koji drugi izvođači i investitori u to bude uključeni. Dakle, ne prevarantske firme za pranje novca iz Abu Dabija, kao što se Beograd navodi u partnerstvu sa takvima gradi, već ozbiljni ljudi koji će u realnom i razumnom roku završiti jedan strateški projekat za Beograd koji će imati kapacitet da pokrene beogradsku privredu. Za razliku od Beograda na vodi, za koga su govorili da će pokrenuti celu srpsku ekonomiju, to je naravno bila još jedna šarena laža. To je sve i da Beograd na vodi nije mašina za pranje para i ništa više. Sve da je to zaista jedan projekat koji treba da digne taj jedan deo grada, ona ne bi mogla da pokrene celu srpsku privredu, kao što su utvrdili. Metro će imati izuzetno, da kažem, pozitivan efekt, ne samo po smanjenju saobraćajnih gužvi u gradu, već i za pokretanje ozbiljne infrastrukturne radnje koje će pospešiti rad beogradske ekonomije. Ne želim da kažem, metro će nas odvesti u svetlu budućnost, neće biti dovoljan, ali bit će važan doprinos i beogradskoj, a i srpskoj privredi. Gospodin Jermić, ako sam vas dobro razumela, zato što neko nije mogao da odvoji neki novac za svoje privatne potrebštine, Beograđani danas nemaju metro. Može se tako reći. Može se reći, da. Gospodine Pacelo, da popričamo o situaciji u zdravstvu. I sami ste rekli da je jedan od vaših motiva ulaska u politiku zapravo to da želite da sprečite odlazak mladih školovanih ljudi iz ove zemlje. Naš tim je detaljno analizirao problem zdravstva u Beogradu. I moram da kažem najpre, opterećenost urgentnog centra, kliničkog centra Srbije je bukvalno na granici izdrživosti. I u Beogradu je neophodno da kapaciteti budu svi angažovani, to jest sva 4 kliničko-bolnička centra moraju da rade svaki dan 24 sata sa svojim dežurnim ekipama da bi preuzele sve pacijente koji dolaze svakodnevno kod nas. Takođe, i Vojno-medicinska akademija je potrebno da bude angažovanija nego što je sada. Ona ima trenutno jedan dan u nedelji kada pomaže urgentnom centru u preuzimanju pacijenata. Druga stavka što je veoma bitna, to je operativni sistem. Znači, u okviru digitalizacije koja postoji u svakoj većoj medicinskoj ustanovi, potrebna je reorganizacija i sistematizacija operativnog sistema kako bi ga ujedinili u jedan operativni sistem koji bi obuhvatio sve ustanove. Tako da praktično kad pacijent dođe u bilo koju ustanovu, sa jednim klikom možemo otvoriti kompletnu dokumentaciju pacijenta i time možemo unaprediti dijagnostiku uopšte pacijenata, možemo uštediti dosta novca i poboljšati način lečenja pacijenata. Može li vreme da se uštedi tako? Kako ne, zato što se nekad... Nekad se dešava da moramo 2 ili 3 puta da uradimo identičnu proceduru, jer pacijent ili izgubi svoj karton ili svašta nešto. Tako da, to je što se tiče operativnog sistema, to je jedna od glavnih stvari što ćemo uraditi. Potrebno je da se obezbedi ambulanta u svakom delu grada. Time bismo stvarno dosta rasteretili i domove zdravlja i kliničko-bolnički centar. Takođe, potrebno je da bude medicinski radnik u svakoj školi, da bi naše mlade generacije bile mnogo bezbednije. I ono što je najbitnije i najvažnije za naše ljude, to je da povećamo platu minimum inicijalno za 15-20%. Znači, to mora da se desi odmah kada budemo došli na vlast. Zbog toga što, naravno, ukoliko ne budemo na adekvatan način kompenzovali rad medicinskih radnika od lekara do medicinskog osoblja,
oni neće imati izbora nego da nastave da odlaze u Nemačku, u Austriju, u Norvešku i tako dalje. A mnoge nas kritikuju zbog toga što kao odakle će da se taj novac nađe. Taj novac može da se nađe iz gradskog budžeta. To ne predstavlja veliki udarac za gradski budžet. Gradski budžet je danas prilično naopako skrojen. Gradski budžet je danas takav da predviđa radove koji nisu potrebni, a prave se zbog toga da bi kumovske i rođičke firme napravile profit. Pravi se fontana, pravi se jelka od 80 kusur hiljada evra. Jarbol se predviđa, ne znam, da 2 miliona. Gondola. 1,16 hiljada. Ljudi moji. Dakle, to je takvo brutalno rasipanje para i pljačkanje državne kase koje, ukoliko se zaustavi, a taj novac usmeri tamo gde je potrebno, a potrebno je povećati primanja zdravstvenih radnika u Beogradu, jer je objektivno u Beogradu cena života veća, moramo da ih zaustavimo da ne odlaze iz zemlje. Treba im pružiti priliku da mogu da od svog rada žive i da imaju motiv da se angažuju i da štite zdravlje naših građana na jedan adekvatan način. 15% povećanja tih primanja koje bi išle iz gradske kase je nešto što mi kao gradska vlast možemo da obezbedimo. A kada budemo pokazali da taj model uspešno funkcioniše u Beogradu, u sledećem koraku, nakon republičkih izbora, takvu vrstu mere primenit ćemo na nivou cele zemlje. Dakle, novca ima. Apsolutno, samo na koji način se gde odlaze. Gospodine Jeremić, Evropska komisija je nedavno donela novu strategiju Evropske unije za Zapadni Balkan. Kakva je vaša ocena po tom pitanju? Mislim da to predstavlja jedan težak udarac evropskoj politici, ne samo Srbije, već i celog Zapadnog Balkana. Ta strategija je praktično potvrdila ono što ljudi koji se bave međunarodnim odnosima, uključujući i mene, već jedno duže vreme znaju, a to je da se Srbija, a i ostatak Zapadnog Balkana, zapravo svakim danom udaljuje od Evrope. Udaljuje se od dostizanja evropskih standarda koji su neophodni da bi mogli da vas uopšte razmatraju kao potencijalnog člana evropske porodice naroda. Ova strategija kaže da sasvim sigurno do 2025. godine neće biti prijema novih članova, a da je veliko pitanje da li će posle 2025. biti. I način na koji je ova strategija predstavljena u medijima je zapravo izvrtanje stvarnosti, što nije slučaj samo sa predstavljanjem ove strategije, već i mnogo čega drugog. Danas u Srbiji ona je predstavljena kao to da ćemo 2025. ući u Evropsku uniju. Evo ja kažem, nećemo, potpisujem da nećemo ući 2025. u Evropsku uniju, veliko je pitanje da li ćemo kasnije ući. Da li će postojati politička volja u Evropi za nove članove? Da li će postojati politička volja u Srbiji da se priključimo evropskoj porodici naroda? Ali sasvim sigurno u narednih 7 godina nećemo. A šta će se dešavati ovde u narednih 7 godina? Da li će se ovde ugasiti svetlo? Da li će se ovde nastaviti ta divergencija Srbije od evropskih kriterijuma? To zavisi od toga da li ćemo biti uspešni u tome da zaustavimo ovu pogubnu vlast koja nas je u takvu situaciju dovela. Za razliku od tog vrlo relativnog datuma, od te vrlo relativne 2025. godine. Ono što se kaže na jedan mnogo, da kažemo, oštriji, decidniji način je da se od Srbije očekuje da problem sa Kosovom reši urgentno. Tako piše u toj strategiji. I ja se pitam šta će Srbija, ukoliko taj problem reši, pitanje na koji način to očekuju od nas da reše. Ja imam svoje mišljenje o tome. Ja mislim da oni od nas očekuju da stavimo svoj potpis, da Srbija stavi zvaničan potpis na dokument kojim se otvara put za Kosovsku stolicu u Ujedinjenim nacijama. Pitanje je, ako do toga dođe, šta Evropa planira da da za uzvrat? Prosto rečeno.
bojim se da je ponuda koja je sada na stolu, pustite Kosovo u Ujedinjene nacije, a za uzvrat ćete dobiti još 4 godine diktature Aleksandra Vučića. Zbog toga što ćemo ga nagraditi za taj potpis. Time što ćemo okrenuti glavu od načina na koji on sprovodi i pojačava represiju nad građanima ove zemlje. To je nešto što je po meni potpuno neprihvatljivo. Narodna stranka prema tome ima jedan vrlo negativan stav. I vidjet ćemo šta će se rešavati u narednih nekoliko meseci, ali ono što naš predsjednik i doskorašnji premijer najavljuje, a to je da moramo da platimo cenu prošlosti. Ja na to njemu upućujem pitanje koje prošlosti, ko je napravio u prošlosti to za što sad treba da platimo cenu i ko ima pravo da prihvati takvu jednu cenu koja podrazumeva stvaranje izuzetno opasnog presedana u kontekstu narušavanja državnog suvereniteta i teritorijalne celovitosti koja sasvim sigurno pod takvim okolnostima ne bi stala na tome, već bi se otvorila, bojim se, serija novih pitanja. Je li to ono najmanje loše rešenje kako je to izjavio gospodin Aleksandar Vučić za Kosovo? Za njega je najmanje loše rešenje to da ostane na vlasti. I za to da bi ostao na vlasti, on je spreman da plati bilo kakvu cenu. Ja se bojim da su ga pročitali i da zbog toga što znaju do koje mere mu je stalo da ostane na vlasti i to da ostane na ovakvoj vlasti, da se ovako ponaša na vlasti, pošto znaju da je spreman za to da sve, onda ćemo ispostaviti vrlo visoku cenu. A ta visoka cena je potpisivanje sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa Srbije i Kosova, koji će imati jedan važan paragraf koji kaže Srbija i Kosovo jedni drugi neće blokirati za članstvo u međunarodnim organizacijama. I tada kada dođe na red, dnevni red Saveta bezbednosti kosovsko članstvo, do sada je Rusija i Kina kao stalne članice sa pravom veta zaustavljale bilo kakvu rezoluciju koja bi išla u tom pravcu. Nakon što Srbija stavi potpis na jedan takav sporazum, Rusija i Kina više neće blokirati članstvo Kosova. Ja se bojim da je to cena koju aktuelna vlast se sprema da plati, a zbog toga, kroz jednu žestoku i, rekao bih, bezobraznu propagandu, potpuno besprizornu, u kojoj se satanizuju oni koji se usude da postave neko pitanje na taj način. Zato se ta propaganda vrši sa ciljem kuvanja žabe. Kad kažem kuvanja žabe, tu na žabu mislim na naše domaće javno mnenje. Gospodine Bajec, kakav je vaš stav u pitanju našeg odnosa sa Evropskom unijom? Jesmo li sve bliže ili dalje od Evrope? Mislim da su ljudi već nekako umorni od obećanja koje postoje. I nekako im je lakše, kao što sam malo pre rekao, da uče norveški, nemački, slovenački, nego da se nadaju da će Evropa da dođe kod nas. Nažalost, mi nismo sve bliže Evropi, iako nam se servira svaki dan da jesmo. I zbog toga naši koraci ka Evropi moraju da budu znatno veći i odlučni, a to ćemo raditi tako što ćemo zaposliti mlade ljude i adekvatno ih platiti za to. Mi ne možemo, naravno, se poredimo sa Nemačkom po ekonomiji, ali ono što sigurno možemo, to je da višestruko povećamo plate našim medicinskim radnicima, isto tako i prosvetarima, za koje mislim da im je jedino lošije nego nam. A sa tim ćemo jačati uopšte osovinu našeg društva. I time mislim da možemo da pariramo Evropi. Pa, mislim da potpuno se slažem s ovim što je rekao Andrej. Ja generalno mislim da mi moramo da u Srbiji pokušamo da izgradimo nešto što bar liči na evropsko društvo. I sad, geopolitička kretanja u svetu su izuzetno turbulentne i komplikovane. I sad znamo da narednih 7 godina ne možemo sanjati o tome da budemo u Evropi. Ogromno je pitanje šta će za 7 godina biti u Evropi. Da li će ta Evropa postojati u ovoj formi koja danas postoji? Evo, već znamo da Velika Britanija odlazi. Da li je to poslednja zemlja koja će da ode? Kako će da nastavi taj
proces eventualne transformacije Evropske unije. To ko vam kaže danas da zna, taj bojim se da ne govori istinu ili je prosto nesvestan kompleksnosti političkih dešavanja u Evropi i oko Evrope. Dakle, za 7 godina ogromno pitanje da li će evropska budućnost Srbije biti na stolu ili ne. Ali mi sad ne treba da sedimo i da očajavamo, znajući da je to tako. Mi treba da se potrudimo da po uzoru na evropska društva izgradimo Srbiju. Da po uzoru na evropska društva ustrojimo naše zdravstvo, našu prosvetu, sve druge. Jer mi zaista kvalitetan kadar imamo i svaki... Imamo dovoljno kvalitetnih ljudi, treba da nađemo načina da ih zadržimo. Da ih adekvatno kompenzuješ, to je jedan element toga. Ali i urediti sistem. Andrej je pričao o ovom operativnom sistemu koji u svakoj razvijenoj zemlji postoji. To nije nemoguće napraviti. Taj operativni sistem nije izmišljenje rupe na saksiji. Problem je jer svaka, na primjer, klinički centar Srbije ima različite male klinike za hirurgiju, za infektivne bolesti, za internu medicinu. Svaka klinika ima drugi operativni sistem. I mi nemamo identične podatke za istog pacijenta. Ja kad ukucam ime i prezime ili broj kartona, ja nemam identične podatke, to jest imam samo sa moje klinike. Pa to je zaista neprihvatljivo. Da li među merama Narodne stranke nalazi se i uvođenje hospisa, je li tako? Šta je to? Hospis, to je strašno bitna stvar za našu zemlju. Hospis u našoj zemlji ne postoji. Ima nekoliko privatnih, ali oni nemaju mesta za svakodnevni boravak pacijenata. To su ustanove za zbrinjavanje pacijenata koji boluju od neizlečivih bolesti, kojima medicina više ne može da pomogne. Čisto kažem, to su pacijenti koji su prepušteni sami sebi i svojim porodicama da vrše brigu nad sobom, a nisu adekvatno spremni da to mogu da urade. Znači, naš tim je detaljno analizirao, pošto je ovo veliki problem, i potrebno otvoriti minimum 4 ovakve ustanove. Pošto medicina svakodnevno napreduje, pre 20 godina, pacijent koji je došao da se operiše sa uznapredovanom malignom bolesti, sa prisutnim metastazama, on je odmah zatvoren i lečenje je završeno. A danas to nije tako. Danas imaju različite vidove hemioterapije, radioterapije i praktično tim pacijentima je produžen životni vek od 2 do 5, 6, 7 godina. A da bi kvalitet života tih pacijenata bio na nivou, mi moramo da imamo ustanove koji se brinu u stvari o takvim pacijentima. Trenutno, na primjer, na mom poslu, u urgentnom centru mi imamo, na primjer, 4 odeljenja, da ima svako odeljenje po 50 kreveta. Otprilike 12 ležaja zauzimaju pacijenti koji nisu za kliničko-bolnički centar, već za hospis. Takođe, ono što je strašno bitno, što smo i malo pripričali, otvaranjem tih hospisa otvorit ćemo nova radna mesta. To je preko 600-700 novih radnih mesta. To je način kako, jedan od načina kako da zadržimo naše ljude u Beogradu, to je u Srbiji. Ja, naravno, nisam u stanju da na tako stručan način o tome govorim kao Andrej, ali ono što mogu da kažem kao predsednik stranke koja se zalaže za to, to jeste integralni deo plana Narodne stranke, ne samo za Beograd, već i za celu Srbiju, je da mi moramo u društvu početi da pokazujemo više empatije prema onima koji su ugroženi, prema onima koji su nemoćni. Ljudi koji pate od tih teških bolesti su danas primer manjka empatije u društvu. Što kaže Andrej, konstatuju ti tešku i neizlečivu bolest i pošalju te kući. I ne zanima ih šta će se s tobom dešavati. To tako ne mora da bude. U okviru hospisa možda oni neće biti izlečeni da budu zdravi kao drugi. Ne, ali će kvalitet njihovog života... Ali će kvalitet njihovog života biti dramatično drugačiji i njihov životni vek će sasvim sigurno biti produžen. U nekim slučajevima i za po 4, 5, 6 godina. Čak i više. Dakle, danas se u Srbiji ne pokazuje empatija za ljude. Mogu da prođu i mogu da uživaju samo oni koji su povezani na ovaj ili onaj način, na ovom ili onom nivou sa vlasti, a obični ljudi bivaju prepušteni sami sebi. Ogroman broj njih živi u izuzetno teškoj i nezavisnoj ekonomskoj situaciji i praktično se šalju bespomoćnoj kući. Važan tačka našeg programa su hospisi. Biće ih nakon ovih izbora u Beogradu, a nakon narednih republičkih izbora biće ih u celoj Srbiji.
Gospodine Jeremiću, nekako želim da iskoristim vaše prisustvo pa skačemo s teme na temu, ali prosto ne mogu da vas ne pitam kako komentarišete Vučićevu posetu Zagrebu. Ako se ne varam, ovoga trenutka on ima taj istorijski, po znacima navoda, susret sa predsjednicom Hrvatske u četiri oka. Ali ono što se dešavalo u posljednjih nekoliko dana u pripremi te posete Hrvatskoj je zaista skandal, jedan plastičan primer potpuno neodgovornog ponašanja, gde i sa srpske i sa hrvatske strane se veštački dizala tenzija u kontekstu te posete. I to je jedan model koji je već viđen i u kome rukovodstva Beograda i Zagreba, u ovom slučaju konkretnog Zagreba, ranije ste imali to... Bakira, jel? Sarajeva, odnosno Bakira Izetbegovića, gde vi namerno dižete i pumpate tenzije. Pumpajući te tenzije, provocirate da iz ljudi izađe ono naj, da kažem, drastičnije iz njih, dižete nacionalne tenzije, nacionalističke tenzije, ali nacionalističke u onom negativnom smislu. Pravite cirkus tipa da Aleksandar Vulin se oštro protivi poseti predsjednika Zagrebu. Da li to pas maslom ne bi pojeo? Da li vi možete verujete da bez da mu je šef rekao da tako nešto kaže, da bi Aleksandar Vulin izražavao zabrinutost oko te posete? Dakle, to je jedan provereni model koji ostavlja duboke posljedice zbog toga što ja sam potpuno uveren da će oni poslati danas iz Zagreba pozitivnu poruku. A da je ona zamišljena zbog toga da pokažu Evropi kao eto vidite kakvih je bilo problema i tenzija, ali evo mi odgovorni ljudi smo tako nešto rešili. To što budu poslali pozitivnu poruku iz Zagreba neće vratiti duhove u bocu koji su u prethodnih dana i nedelja puštali. Te tenzije će ostati. I to je jedan model koji danas se primenjuje, ovog dana danas se primenjuje u državnoj poseti Zagrebu, a po mom dubokom uvjerenju to je neka vrsta generalne probe. Za šta? Za sledeći februar i za državnu posetu u Prištini. Nakon što se stavi potpis, nakon što Kosovo postane član Ujedinjenih nacija sa blagoslovom aktuelne vlasti u Srbiji, onda će kod svog koalicijonog partnera i praktično saradnika Ramuša Haradinaja i Hašima Tačija naš aktuelni predsjednik otići u državnu posetu koja će isto tako biti pumpana u medijima na jedan negativan način. Onda će on tamo da ode i da onda se okrene ka zapadu i da kaže evo vidite šta sam ja u stanju da postignem. Ja sam uveren da ćemo ga mi u tome sprečiti, da on neće sljedećeg februara biti u poziciji da ode u državnu posetu u Prištini, ali danas on u Zagrebu vežba za posetu u Prištini. A što je glavni motiv takvog ponašanja? Da bi se pokazalo Zapadu da jedino on je u stanju da drži stvari pod kontrolom i da garantuje stabilnost. On digne tenzije, sve izgleda haotično, a onda ode u posetu Zagrebu i kaže, bit će sve u redu. I ako ja ne budem tu, neće biti sve u redu. Ako ja ne budem tu, onda ćete imati haos. Onda ćete imati divljanje i potencijalno možda čak i sukobe na Balkanu. A pošto je Evropa izuzetno alergična na bilo kakvo pominjanje novih sukoba, to je posljednja stvar koja im treba na evropskom tlu, Evropa onda treba njega da nastavi da podržava i da nastavi da mu dozvoljava da kontroliše medije, da zloupotrebljava institucije, jer on kaže, e, ako ja nemam kontrolu nad medijima, onda ja neću moći ove moje ludake da držim pod kontrolom. A to su u stvari njegovi ludaci, to je istina da su njegovi i bojim se da jedan značajan broj i nije, da kažem, potpuno pri sebi. Oni jesu njegovi i oni to rade pod njegovom instrukcijom. Ali da njega nema na tom mestu, ti ljudi ne bi imali prominenciju u Srbiji, ti ljudi ne bi bili aktivno ohrabrivani da dižu tenzije. I uopšte, moguće je voditi jednu
racionalnu i normalnu regionalnu i spoljnu politiku koja daleko efikasnije brani naše nacionalne interese od ovoga kao što se aktualna vlast ponaša. Je li to slična situacija kao kada je posle ubistva Olivera Ivanovića otišao na Kosovo, onda smo mogli da pročitamo u Informeru konkretno da je sprečio rat na Kosovo i Metohiji? To stvarno pas masla ne bi pojao. Inače, on je otišao na Kosovo zato što je pozvao Ramuša Haradinaja i od njega zatražio da dobije dozvolu da poseti Kosovo. A njegov koalicijni partner Ramuš Haradinaj mu izašao u susret zbog toga što od glasova srpske liste zavisi vlada Ramuša Haradinaja. Vučić je taj svoj čip iskoristio tražeći od Haradinaja da mu dozvoli da na severu pokrajine napravi medijski cirkus koji je direktno prenošen kao reality u Srbiji. On je mogao nešto drugo da traži od Haradinaja, da su postojale časne i dobre namere sa njegove strane. A to je da se srpski organi uključe u istragu ubistva Olivera Ivanovića. I ukoliko Haradinaj to nije, kada Haradinaj to ne bi hteo da ispuni, on je mogao njemu da kaže ti više onda nećeš imati većinu u Kosovskoj skupštini. On, dakle, ima načina da natera Haradinaja da uradi nešto do čega mu je stalo, umjesto uključenja naših organa u istragu u ubistvu Olivera Ivanovića, inače prvo političko ubistvo visokog profila u Srbiji nakon ubistva Zorana Đinđića 2003. godine, on je umjesto toga tražio da napravi cirkus na severu pokrajine, da deli jaganjce, da zloupotrebljava tako teško i nesrećno stanje tih ljudi koji žive tamo, a zarad toga da bi učvrstio vlast u Srbiji, za koju se uplašio da će biti uzdrmana ubistvom opozicionog lidera. Podsjetiću, mi smo jedina zemlja u Evropi gde se likvidiraju opozicioni lideri. I ukoliko ne zaustavimo taj trend, ukoliko ne dignemo ručno na to što se dešava, ja se bojim da tragedija Olivera Ivanovića neće biti poslednja. A koliko imamo nerešenih ubistava? U posljednje dve godine 30 profesionalnih nerešenih ubistava. Imali smo 29 od Olivera Ivanovića, ovo je 30. U svakoj normalnoj zemlji ministar unutrašnjih poslova bi podneo ostavku. Jer ako 30 profesionalnih ubistava se desi i nijedno ne bude rasvetljeno, postavlja se pitanje da li policija ima kontrolu, da li policija može da obezbedi bezbednost svih građana. Ili možda, znači oni su ili nesposobni da to urede, ili možda nešto gore. Nisu voljni, šta? Ja ne bih ulazio u spekulacije zbog toga što nemam dokaze za tako nešto. Ali ako 30 profesionalnih ubistava se desi, a policija praktično ne napravi jedan jedini korak u istrazi tih ubistava, nešto nije u redu. Ili su potpuno nesposobni. Ili, kažem, nešto gore može da bude posredo. Volio bih, gospodine Bajs, da popričamo i o stanju u zdravstvu van Beograda. Ono što bih samo volio da napomenem, da sredstva za rekonstrukciju kliničkog centra Niš su obezbeđene iz kredita za 4 klinička centra u Srbiji. Niš, Kragujevac, Novi Sad i Beograd. Ta sredstva su obezbeđena od strane protekle vlasti. Vlasti pre 2012. Pre 2012. upravo tako. Sadašnja vlast stalno poziva da u tom periodu nije ništa urađeno. A Niš i taj rekonstrukciju Niša i sve to pričaju da je to nesvakidašnji poduhvat njihova. To nije tako. Generalno ja mogu da kažem iz mog ličnog iskustva, a to je da pacijenti koji pristižu iz svih delova zemlje u klinički bolnički centar Srbije nisu najčešće prošli adekvatnu dijagnostiku i način lečenja kakav bi trebao da bude. I zbog takih stvari su također kapaciteti kliničko-bolničkog centra prebukirani. Generalno stanje zdravstva u Srbiji nije onako kako bi trebalo da bude i mi zato moramo da poboljšamo to kako znamo i umemo. Da, evo, gospodin Bajić je pomenuo Niš, vi ste bili u Nišu za vikend. Ja sam bio za Nišu za vikend, da. Kakva je situacija generalno u centralnoj Srbiji? Pa, jednom rečju, propast. Niš, koji je drugi najveći grad u Srbiji, se nalazi u izuzetno teškom stanju. Mi smo proveli popodne u glavnoj ulici, u Obrenovićevoj ulici u Nišu, razgovarali sa građanima, ali
ono što sam primetio i čak sam i slikao i postavio na Twitter, to su lokali u glavnoj ulici. Otprilike svaki treći lokal je zatvoren. I to je jedan dosta plastičan primjer toga kakva je ekonomska situacija u Nišu. A u Nišu apsolutnu kontrolu nad vlast, nad gradskom vlašću. Od 2012. godine ima Srpska napredna stranka. Dakle, mogu da urade apsolutno sve što požele. A ne rade ništa. A ne rade ništa dobrim delom zbog toga što su se međusobno podelili na frakcije. Danas u Nišu postoji nekoliko žestoko sukobljenih frakcija Srpske napredne stranke i ti sukobi su u poslednjem vremenu kulminirali u fizičkim obračunima, u dizanju automobila u vazduh. Dakle, oni su toliko puni vlasti i toliko puni sebe da su počeli da se bahato među sobom razračunavaju. I rekao bih da Niš je jedan dobar pokazatelj, jedan dobar model kako će to uskoro biti preliveno i na ostale delove Srbije. Dobro. Kako će se razne frakcije i interesne grupe bliske Srpskoj naprednoj stranci ili u samoj Srpskoj naprednoj stranci među sobom početi da razračunavaju oko podele plena. I, nažalost, to je u Nišu uzelo maha na način na koji to počinje da ugrožava i fizičku bezbednost građana. Jesu li uplašeni građani? Eto, razgovarali ste sa njima tokom vikenda. Pa mnogi su izuzetno uplašeni, rekao bih. Na ulici pričaš sa ljudima, kažu ti od srca kako se osjećaju i onda kad primete da neko to slika mobilnim telefonom, samo zamole, sine, molim te, nemoj da slikaš. Baš sam pričao sa jednom starijom gospođom, ćerka joj je otišla u Austriju i ima sina koji završava srednju školu i kaže i sin će uskoro da ode u Austriju u ćerkinim stopama, ja sam očajna, ja ne znam šta ću da radim. I u tom razgovoru, koji traje jedno 5-10 minuta, u jednom momentu ona vidi da neko slika mobilnim telefonom, žena se preseče, kaže, molim vas, nemojte. Kaže, ja ću za vas da glasam, ja vas potpuno podržavam. Ali molim vas, nemojte da slikate, ja sam zaposlena u javnom preduzeću. Ako ta slika negde izađe, ja ću izgubiti posao. U malim sredinama, Niš nije mala sredina, manje je od Beograda, ali nije mala sredina. U manjim sredinama to je još veći problem nego u Beogradu. A ono što se trenutno u Beogradu radi pred beogradske izbore, svi koji su zaposleni u javnim preduzećima, svi koji su zaposleni u gradskim službama, bivaju brutalno ucenjeni, ne samo da moraju da glasaju i da dokazuju posle toga da su glasali za vlast, već i moraju još po 10 ljudi, što članova svoje porodice, što prijatelja, da takođe prijave i da takođe i da iskontrolišu da su glasili za vlast. Tako iz privatnih preduzeća. I iz privatnih preduzeća kojima se preti kroz poresku upravu. Ja hoću da kažem ovde da su to teška krivična dela. Užasno teška krivična dela. I da ništa nije večno, da nakon što ova vlast bude promenjena na ovakav ili onakav način, danas ili sutra, oni koji teraju ljude da se tako ponašaju, bit će krivično procesuirani i ići će u zatvor. Dakle, neka se dva put razmisle pre nego što nastave tako da se ponašaju, a moja poruka onim koji su ugroženi od takvog ponašanja je ne morate biti, da kažem, bezobrazni, ne morate ih oterati ako niste u prilici da tako nešto uradite, ali na samom izbornom mestu glasajte po savesti, jer neće biti dozvoljeno da se slikaju listići. Na svim biračkim mestima imamo vrlo kvalifikovane i istrenirane ljude koji će omogućiti i obezbediti punu zakonitost izbornog procesa na izbornom mestu. A dozvoljeno uneti mobilni telefon? Jeste, ali nije dozvoljeno slikati. Nije dozvoljeno izvaditi i slikati listić. Dakle, a to je jedini način da se dokaže, jel tako, ko je za koga glasao? To je jedini način da se dokaže ko je za koga glasao i nećemo dozvoliti ni bugarske vozove, ni razne te druge marifetluke koje su
postojali na prethodnim izborima, naučili smo lekciju u prethodnim izbornim procesima, ispratit ćemo integralnost izbornog procesa, on će biti onakav kakav treba. Nema razloga za strah. Treba da se izađe i treba da se glasa. U Beogradu svaki četvrti tek građanin je simpatizer Srpske napredne stranke. I to nisu svi simpatizeri Srpske napredne stranke baš onako iz srca, nego su mnogi i na tim listama. Nas ima više. Samo je pitanje da li ćemo izaći i da li ćemo to što nas ima više pretočiti u izbornu pobedu. Bilo bi lakše da smo svi bili zajedno na jednoj listi. Nismo, ali šta je tu je. I dalje nas ima više. Dakle, ono što je najvažnije je da se izađe na izbore i da se glasa po savesti. Ja verujem da je najbolji izbor naša koalicija, da je najbolji izbor za gradonačelnika Dragan Đilas, ali ako neko misli drugačije, neka glasa drugačije, ali neka izađe i glasa. To je apsolutno najvažnija stvar, jer danas na ovim izborima, prema 4. marta, imamo više šanse nego ikad od 2012. godine na ovamo. Evo, gospodin Vukadinović je malo čas iznao podatak da od 2012. godine, iz godine u godinu, svaki put glasa za 20.000 manje ljudi za Srpsku naprednu stranku. Dakle, ako bismo uporedili taj broj, onda znamo za koliko se smanjio broj onih koji glasaju za Srpsku naprednu stranku. I ono što pokušavaju trenutno da urade je da upisuju u biračke spiskove ljude van Beograda. Znači, njihove aktiviste i članove van Beograda protivzakonito ih upisuju u birački spisak sada u Beogradu. Detektovali smo brojne nepravilnosti koje će naravno biti predmet naših pravnih koraka. A ono što hoću da kažem je, opet kao što sam rekao, iz onih koji pritiskaju ljude da glasaju. Oni koji se bave upisivanjem na nezakonit način, a to je sve nezakonito, ljudi u birački spisak u Beogradu biće najstrožije krivično procesuirani. Oni će služiti kao primer nakon promjene vlasti. Oni će služiti kao primer da nikada više nikome ne padne na pamet da zloupotrebljava vlast. Oni će morati svi da odu u zatvor i postarat ćemo se da svi odu u zatvor. Jer je mnogo važno da nam se više nikada ne ponovi ovakva situacija. Da neko dođe, zasedne na vlast i počne da se ponaša na potpuno besprizoran i neprimeren način. Da, ovaj primer pokušaja malverzacije, sada nekako, kada pomenemo malverzacije, tu je i priča o korupciji. Gospodine Bajec, ima li korupcije u zdravstvu? Možda moje pitanje je onako malo i... Korupcija je uvek bila prisutna. I ranije i sad. Ali to se tako lako može rešiti. U stvari, to ne bi trebalo ni da postoji. To se može samo rešiti sa povećanjem plata. Znači, zašto bi, sa jedne strane, u stvari, vratio bi se entuzijazam zaposlenih da rade. Pacijenti bi bili zadovoljni i omogućio bi se da medicinski radnik ima kvalitetan život kakav i treba da ima. Zašto bi bilo koji lekar rizikovao svoju karijeru zbog bilo kojih para ako ima uslova za normalan život? Tako da smatram da se to može rešiti bukvalno sa našim predlogom da se povećaju plate. Toga korupcija će se smanjiti u svakom nivou zdravstva. Dakle, poboljšati životni standard ljudi, apsolutno će se mnoge nepravilnosti rešiti. Nema potrebe vi da budete korumpirani ako imate normalni život. A i kroz sistemske rešenja u zdravstvu, kao što je ovaj operativni sistem o kojem smo govorili, operativni sistem koji bi centralizovao sve medicinske ustanove i koji bi pre svega daleko povećao efikasnost pružanja zdravstvene nege, ali s druge strane, i suzbiju kapacitet bilo koga u zdravstvenom sistemu da praveći neke svoje operativne sisteme i praveći neke svoje kombinacije, tako da kažem, oko... Koja firma da pobedi? Koja firma će napraviti operativni sistem, koji će ga firma posle toga održavati. I nakon što centralizujete to, suzbili ste ogroman prostor za korupciju. A generalno, što se tiče korupcije, Narodna stranka to smatra jednom od svojih najvažnijih prioriteta. Zbog toga će i zakon o poreklu imovine biti jedan od prvih zakona za koje ćemo se zalagati u Narodnoj skupštini. Takođe zakon o lustraciji. I ponovit ću da planiramo da uvedemo jednu novu instituciju, a to je specijalni tužilac za visoku korupciju. Sličan onom u Rumuniji, koji će biti potpuno nezavistan, koji će biti potpuno zaštićen kao beli medved i koji će imati
punu i neograničenu snagu da procesuira bilo koga iz vlasti. Ako može u Rumuniji tako nešto, zašto ne bi moglo u Srbiji? A pošto sam bio u Nišu, opitali ste me za Niš. Jedna od stvari koje su mi rekli je da se u Nišu baš priprema ovih dana jedna ozbiljna velika pljačka i to kroz guranje u stečaj jedne velike firme. I ja smo o tome mnogo puta govorili. Posredi je firma velik, nekad gigant Jastrebac, koji je proizvodio pumpe, koji je zapošljavao hiljade radnika, koji je danas na ivici stečaja, bit će gurnut u stečaj, a glavni razlog za guranje u stečaj je 16 hektara izuzetno kvalitetne zemlje na ulazu u Niš, koji će ta kasnije biti prodata bud zašto. Narodna stranka i u Nišu, a i Narodna stranka, centrala Narodne stranke će vrlo pažljivo pratiti kome će biti ponuđeno to zemljište i odatle ćemo krenuti jednog dana istragu na koji način i zašto je gurnut Jastrebac u stečaj. Dakle, isti model kao i u Beogradu. Vi i ja smo pričali u IMT-u, nekada ogromnoj fabrici, jugoslovenskom gigantu koji je izvozio traktore na svih pet kontinenata. 2015. godine dolazili su ljudi, hteli su da kupe proizvodnju IMT-a. Dakle, da kupe IMT i da nastave da proizvode traktore tamo. To je i da radnici ostanu. I da radnici ostanu na poslu. To je bila i dan danas je jedna od najvećih svetskih firmi za proizvodnju traktora iz Indije, koja je inače nastala na saradnji sa IMT-om pre nekoliko decenija. Hteli su da kupe IMT, hteli su tu da nastave proizvodnju. Naša vlast nije htela da razgovara o tome, nego je gurnula IMT u stečaj. A gurnula je IMT u stečaj i ostavila hiljade radnika na ulici. Zbog 28 plus 8, dakle 36 hektara zemlje pored Airport City-a u Beogradu. I to zemlje koje se ubrzano u beogradskim nadležnim službama prenamenjuje za izgradnju stambenog i poslovnog prostora. Dakle, isti princip kao Beograd na vodi. Nećemo dozvoliti da se opljačka ta imovina ove zemlje, vrlo kvalitetna imovina ove zemlje, a podsjetit ću, danas ministar poljoprivrede putuje, odnosno prošle godine je putovao u službenu posetu Indiji, upravo onoj firmi koja je htela da kupi. Ovaj put nudit će joj samo da kupi brend. Ne više radnike, ne više proizvodnju, nego samo da kupi brend. Postavljam pitanje zbog čega nije sačuvan IMT. Danas se subvencioniše kupovina traktora od strane poljoprivrednika u Srbiji. Država subvencioniše, plaćaju pola svakome koji hoće da kupi traktor. To su uglavnom kineski traktori koji se uvoze, poneki i američki, ali uglavnom kineski traktori se uvoze i država subvencioniše, odnosno plaća te kineske traktore. Oko 50% svakom poljoprivredniku plati. A pre dve godine su to mogli da rade sa traktorima IMT-a. Zašto nisu tada subvencionisali, zašto tada nisu plaćali? Nisu plaćali zbog toga što su hteli da gurnu IMT u stečaj. Jer im nije bilo interesantno da se proizvode traktori u Srbiji. Bilo je interesantno da se na 36 hektara zemlje počne da gradi novi Beograd na vodi. Odnosno, tu nema vode, ali koncept bi bio isti. Da se opere novac i očerupa državna imovina. Evo, dakle, pa, Jeremić, ali vi ne pričate prvi put o tome. Ništa se ne dešava po tom pitanju. Niko nema reakcije. To je baš interesantno. Nema reakcije. Mislim, verovatno očekujem danas neku reakciju nekog od tog... Mislim, na primerene reakcije. Polu sveta koji se bavi pisanjima saopštenja i koji koristi najužasniji i najprimitivniji mogući rečnik u svojim saopštenjima. Ja dobijem kao rezultat svakog mog otvaranja neke od tih afera na televiziji, ja dobijem to neko vanredno uvredljivo saopštenje Srpske napredne stranke, ali inače drugih reakcije nema. Ponekada ih uhvati panika pa počnu da... Rešavaju probleme. Da, ne, počnu da sakrivaju, počnu da uništavaju tragove toga.
i poneka glava padne zbog toga što nisu sakrili, a uspešno sakrili, jer da su uspešno sakrili ne bi ja saznao za tako nešto. Pa je onda Danijela Vazura, skorašnja šefica stečajne mafije u Srbiji, brže bolje smenjena, jer nije uspela da sakrije tragove, poslata je u ministarstvo financija, postavljena je protiv volje ministra financija Ujevića, koji je inače jedan pošten čovjek i profesionalac, koji ja i dalje ne znam šta mu je ovo sve trebalo, ja sam uveren da on čovjek želi odavde da ode, ali znate, ono, ima ona srpska narodna izreka, dala baba dinar da uđe u kola, sad je malo teško izaći, sad ga malo teško da hoće da ga puste, pogotovo zato što je jedan od retkih svetlih tačaka u ovoj vladi, ali bez njegovog znanja i bez njegovog potpisa, dakle sa njegovim faksimilom, ona je postavljena na vladi. Ali u samoj agenciji za licenciranje stečajnih upravnika stvari se nisu promenile. Malo su usporili jer su se uplašili. Ali ništa nije, da kažem, poništeno, ništa nije promenjeno. Nastavlja se stečajna pljačka, baš onako kao što je bila i do odlaska Danijele Vazure, ali mi nastavljamo da, kao Narodna stranka, pažljivo pratimo ono što se dešava. Mnogi ljudi iz tog sistema, pošteni ljudi kojima je stvarno dosta toga, stvarno svega preko glave, počeli su da nam dojavljaju šta se dešava, takvih ljudi je sve više. I ja verujem da će se kritična masa onih kojima je dosta svega ovoga kroz što prolazimo stvoriti vrlo skoro i da će beogradski izbori biti jedna važna tačka, važna prolazna stanica na putu ka promjeni ove vlasti i uopšte promjeni načina na koji se sagledava društvo, na koji se vodi društvo, na koji se osmišljava sistem, na koji se praktično utiče na živote građana naše zemlje. Narodna stranka će nastaviti da bude beskompromisan borac protiv ovakvog sistema i beskompromisan borac za jedan drugačiji, kvalitetniji, bolji, normalniji sistem koji će ličiti na evropski, a da li ćemo biti ili nećemo biti u Evropskoj uniji, to je pitanje, kao što smo zaključili, na jednom izuzetno dugačkom štapu i rešavat ćemo ga kada do njega dođemo. Evo za sam kraj jedna poruka za sve mlade ljude koji se možda u ovom trenutku premišljaju da li izaći na beogradske izbore, da li ne, da li se učlaniti u neku stranku ili ne, gospodine Bajac. Ono što samo mogu da poručim da treba pod jedan da ostanemo svi u Beogradu, pod dva treba da ostanemo stvari svi u Srbiji i treba svi zajedno da stvorimo uslove koje nam omogućuju zajedničku budućnost na evropskom nivou, a da to bude sve prisutno kod nas ovde u Srbiji. Treba da izađu na izbore, treba što više ljudi da izađe na izbore, da glasamo i da pokažemo pravu volju. I dodao bih na to, ja znam da je ljudima s pravom dosta politike, da im se ogadila politika. Mislim da je deo strategije vladajuće stranke da ogadi što je moguće više politiku, da bi ljude koji nisu zadovoljni odbilo od ideje da glasaju. Ali ne samo od ideje da glasaju, već i od ideje da se angažuju u politici. Jako je danas teško privući ljude da uđu u politiku, jer reality, Narodna skupština, Marijan Rističević, sve te užasne stvari koje nam se dešavaju i koje su smišljene da bi ljudima gadili politiku, imaju efekt da ljudi kažu, ma ne, ja ću da se bavim svojim poslom, gledat ću da odem, ako ne mogu da odem, bit ću okružen svojim porodicom i prijateljima, sve mi se to gadi. Ja ih razumem, ali nije moguće promeniti stvari u Srbiji bez aktivnog političkog angažovanja. Samo kroz političko angažovanje i kroz političke stranke, na primjer Narodnu stranku, jednu od opozicionih stranaka koja se zalaže za istinske promjene u ovom društvu, samo je tako moguće stati na put ovoj teškoj nesreći koja nas je zadesila. Ukoliko ne budemo se angažovali u politici, i zbog toga sam ja zahvalan ljudima kao što je Andrej, koji su pored svog posla, kojim naravno namjerava da nastavi da se bavi, odlučili da jedan značajan deo i svoje energije, i svog rada, i svojih dobrih namjera investiraju u politički front koji može doneti promjene. Jedino je tako moguće ostvariti bolji život. I za mlade, i za one koji su
srednjim godinama i za naše najstarije sugrađane. Vredi se boriti, moguće je pobediti. Ali moraju izaći što više. Ali moraju ljudi da izađu na izbore što više njih. To je 5 minuta posla 4. marta u Beogradu, a Bože zdravlja uskoro i u celoj Srbiji. 11 broj? Broj 11, Dragan Đilas, naš kandidat za gradonačelnika i, kao što sam rekao, u Beogradu odlučuje, a verujem da će ljudi pobediti. Ja se nadam da se niste naljutili što sam vas zadržala malo duže, ali ovo je jedan važan trenutak i za Beograđane i za Srbiju, tako da mislim da je vredelo. Hvala vam puno. Hvala vam što ste bili moji gosti. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravljam i želim vam da i prijatno provedete ostatak današnjeg dana i da sutra budete uz našu Balkan televiziju. Doviđenja.